topa sam ga preveo preko Iberske narolovano i negde sam izgrešio, au, lepo sam, čekaj, što ni pojedem ovog, čekaj, karo kan, D4, skakače 3, dama E2, dama D5, varijanta, čekaj, čekaj, kako beš ide, dama F5, dama F5, dama F5, i naravno, dama E6, hoću da promenim dame, dođu kod Akija, gric, gric, dobro, tare vozi dalje, čekaj, E6, sve stoji, skakač D7, takođe sve stoji, H6 takođe sve stoji, na G4 LH7, na G4 mogu tu, sviđa mi se čak i tu da stanem, i sad mogu F6, F6 da mu ovog, da kažemo, lovca, čak i stani velika, čak i stani, pa F5, DN, F5, DN, sunce ti poljubim, F5 mu nabodi, da mu glava zazvoni, ali dobro, nema vezi, F5, odigrat ću mu F5, kad tad ću mu prijatelj odigrati F5, dobro, čak i stani kako dišete, dođi mi fide majstore, izvini, imam pravo da pevam, i sad E5 u tikvu, na konice 4 vrati me, moj E5 u tikvu, moj E5 u tikvu, pa ti dokazuj do sutra zemljače, pa ti zemljače do sutra dokazuj, da si moja devojčica, živela bi ko kraljica, danju ko kraljica, a noću ko carisa, vidi ovo, brate mili, čovek se ne boji, brate, pazi, ovi zemljakovice ne boji, čekaj, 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 C5 i on će da mu ostane ovaj ovde, C5, mogu B5 da odigram, vidi, B5, D6, pojedem tu, pojedeš tu, pojedem tu, B5, šta je sa B5, ako pojedeš, pojedem, pojedeš, pojedem, pojedem, jaj, dođi mi fide majstore, ovde će da bude lepa, a ovde će da bude lepa, pazi, pazi da ti kažem iskreno, ova će da bude lepa, pazi da ti kažem iskreno, ova će da bude lepa, brate, ova će da bude lepa partijica, lepa partijica, ova će da bude lepa partijica, čekaj stani pojedem ovog, čekaj stani pojedem ovog, čekaj stani drži vodu, eti, čekaj stani drži vodu dok majstori odujete, ćote, ćote, dođi kod Dekija na pivo, idemo na pivo, oko tu stajem skakača, strušiš to odmah, brate, vidi ovo što čovek zna, vidi ovo što čovek zna, vidi ovo, šta je ovo, sunce ti poljubim, tamo vamo, gore dole, C4, C4, hoću ja skakat C5 da se prepakujem preko Iberske narolovano, eti, naravno mi zemljak ne da, eti, naravno mi zemljaković to ne da, e sad je diskutabilno kako je da se prepakujem ovde. Veoma diskutabilno kako da se prepakujem u ovoj poziciji. Jer on preti tamo, preti vamo. Čekaj stani drži vodu, eti. Čekaj stani drži vodu dok majstori odu, eti. Moram da se, kako znam i umem, prepakujem ovde. Sad ću da se prepakujem vrlo brzo. Sad ću prijatelji, e sad možemo da igramo. Joj, dođi mi fide majstore! Vidi ovo je, čovek se ne boji sunce ti poljubim. Čovek se ne boji sunce ti poljubim. A zašto bi me se bojao, ali tako? Tako, prijatelji moji, zašto bi se ti mene bojao? Čekaj, stani, vidio sam patuljka, eti. Čekaj, stani, vidio sam patuljka s te strane, eti. Čekaj, stani, vidio sam patuljka i s ove strane, dobro? Čekaj, stani, vidio, e, tu, tu, tu i stavim skakača tu. Tu, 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 neko te zove, tu, tu, tu. Čekaj, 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 tu lovac, pojede, pojede i ugulovim tu skakača. I ugulovim tu milančeta. Čekaj, stani ovde, čekaj, stani ovim brzo igra, sunce ti poljubim brzo, eti. Stani, pojedem jednom. I kad ubaciš, ubaci među pata šah. Jahoj, a, vidio si, vidio si, sunce ti poljubim vidljivo. Čekaj, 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 samo malo, samo malo, samo malo, samo malo. Dobro, drži vodu. Drži vodu dok majstori odu, eti. Još jednom drži vodu. Čekaj, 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 LD4, SC5. LD4 ili SC5. Čekaj, stani, ja se prebacim. Čekaj, stani, ja se prebacim, pretim tu da pojedem. Ne pretim tu da pojedem. Pretim tu da pojedem. Pretim ovde da pojedem, eti. Dobro, i ponudim ti remi. Naravno da nećeš remi, za života nećeš remi, to smo se složili. To smo se, prijatelji moji, složili da ti nećeš remi, eti. I zašto bi mi dao remi kad ću da ti dobijem ovo, eti. Ha, ha, pivo! Vidi ovo, brate milije. Šta ti, prijatelju? Šta, čemu se ti nadaš ovde? Sunce ti, prijateljsko, poljubim. Čemu se ti nadaš ovde, eti? Visiš ko punjena paprika, visiš. Vidi ovo, brate milije. Vidi ovo, sunce ti poljubim, punjeno. Ne vidi čovjek je. Čekaj, stani, ne vidi čovjek da ću da ga... Demontažno-montažni radovi da će da padnu ovde, eti. Ne vidi čovjek, ne vidi čovjek je. Ćao ti! Nemoj da skidem kajš. Gde ćeš sunce ti poljubim? Gde ćeš sunce? Ovo što će da krene, moj maleni Milanče, nema veze, a? Ovi prijatelji što će da krene, daj da promenimo neko drvo, eti. Daj da promenimo neko drvo, eti. Daj da promenimo neko drvo, eti. Vidiš šta sam uradio, brati. Good game, i na zastavicu me dobio čovjek.